pravi kolaps doživjela je američka banka Silicijumske doline i to je probudilo strah od crnog scenarija iz 2008. godine kada je ceo svet pogodila finansijska kriza. Klijenti te banke, mahom IT stručnjaci, počeli su naglo da povlače svoj novac što je dovelo do kraha. Kako to utiče na čitav bankarski sistem u Americi, ali i na ceo svet? Da li će doći do nove krize i da li bi to u Srbiji ponovo moglo pogrešno da se protumači kao šansa, kako su nam političari, sećate se, objašnjavali 2008. Sve to pitamo Vladimira Đukanovića, finansijskog konsultanta koji je dugo radio na Wall Streetu, kako mediji vole da vas oslovljavaju, Vuk sa Wall Streeta. Da, to je kada govorimo o klikovima, u stvari, to je najkliktabilnije. Šta se dogodilo sa ovom bankom? Pa ono je klasično ono što u ekonomiji i financijama zovemo run on the bank. Znači, ljudi su jednostavno, to kreće skoro ni iz čega. Jedna osoba kaže drugoj šta se dešava u banci, nisam dobio svoj novac nazad, svi krenu na banku i povuku depozite. Šta je problem svaka banka? Poenta menadžovanja banke je menadžovanje između tih kratkoročnih depozita i dugoročnih kredita. I onda kada vama povuku sve depozite iz banke, to je kao da osobi izvučete tepih ispod nogu. Znači, pad je neminovan. Ta banka imala neki 209 milijardi u kapitalu i nije neka velika banka za američko tržište. Ali je sentiment bitan. Nedavno smo imali informaciju, kažu Forbes je pre nekoliko meseci nju stavio u nekih top 30, čini mi se, banaka. Pa super za Forbes. Da, to ti samo govori koliko su ti ljudi stručni. To je, mislim, to je... To jeste sramno, često se dešavalo. Jutros je ova rating agencija Moody's izašla i ceo banking sektor u Americi prebacila sa stabilnog na negativni. Ja sam im napisao pismo, znam neke ljude, mislim, e-mail, rekao hvala. Baš vam hvala što ste to uradili danas. Gde ste bili pre mesec, dva dana, kada su mnogi analitičari govorili, znači, kapitalizacija banaka mora da se proveri, baš zato što ti kada podižeš kamatne stope, referentne kamatne stope, znači vrednost tih obveznica u portfolijima banaka pada. Zato što one imaju niže kupone, niže kamatne stope. I to svi na tržištu znamo, to je princip jednostavan koliko dan i noć. A kako je moguće da oni tako pogreše, da banka tako pogreši? Pa, nisu oni napravili neku sada fundamentalnu grešku. Oni su tu grešku napravili pre 2, 3, 4 godine kada su pravili taj svoj portfolio. Razmišljaju, misleći da će ove jeftine pare ići večno. Ova inflacija je veliki problem i ono o čemu ja pričam već godinu dana, znači od početka rata u Ukrajini, da je inflacija ogroman problem. I to je jednostavna žrtva inflacije. To je kao kad se zapali kuća i pola kuće izgorelo. Znači, ovo je normalna konsekvenca ove visoke inflacije. I ovo je samo početak, nije to jedina banka. Imali smo Signature banku pa u nedelju koja je u sred vikenda, je Centralna banka Amerike, takozvani Fed, shvatio da i Signature banka nema šanse da preživi. Oni su sada upumpali neku likvidnost u sistem. Predsjednik Biden je izašao i uverio narod da je sve u redu. Ali čim američki predsjednik izađe i priča o bankama, znači da situacija nije naivna. I, dakle, mi kada čujemo jedna banka pa druga, nama laicima to onako se vraćaju te slike iz 2008. godine. Jel to može da bude toliko dramatično? Pa možda bude i gore. Znači, može da bude i gore zato što mi smo sada u tom momentu imali smo brzu reakciju Feda konkretno. Onda kilavu reakciju Evrope, ali ok, reakciju ostatka sveta. I za neki godinu, dve, svet se izvukao iz te krize. Ova kriza traje godinu dana. Znači, visoka inflacija traje godinu dana i nema naznake da će pasti dola. Evo sad u Americi opet sa 6,4% imali smo informaciju za februar da je na 6%, ali to je dalje i daleko više od nekog targeta od 1,5 do 2% koji je prihvatljiv svakom ekonomskom sistemu. Jutro se izašao izveštaj za Argentinu. 102% je inflacija u Argentini. Znači, lepo je gledati ove zemlje na zapadu i onda ignorisati ostatak sveta. Znači, inflacija divlja. Inflacija je jednostavna stvar. Ona jednostavno obarava životni standard. Ako ste radili 10-15 godina da etablirate sebe u društvu, u svojoj karijeri i time stvorili neki životni standard, ova inflacija 6% će za 5 godina jednostavno prepoloviti vaš životni standard.
Da. I šta će se desiti? Dakle, kažete divlja inflacija, jedna za drugom banke, dakle, kako ništa nije... U stvari, da li nešto što je naučeno te 2008. može sada se primeni? Da li su banke na neki način mogle da se osiguraju? Ili je to, eto, prepušteno tržište, pa ko se kako snađe? Pa, banke su sada daleko bolje kapitalizovane, to je tačno, nego pre 2008. godine, ali, kažem, problem je inflacija na kojoj se ne radi. Mislim, glavni uzrok ove inflacije rat u Ukrajini. I tu se onako svi prave blesavi, svi traže neke druge uzroke, jasno je kao dan. Znači, logistika je tim ratom, svetska logistika, mi smo globalizovano tržište, voleli li nekada pogledate proizvode samo na ovom stolu, oni su došli sa različitih strana sveta. Znači, mi živimo u globalizovanom svetu. Kada logistiku zaustavite, znači da taj proizvod ne može da dođe do vas. Ili je daleko skuplje da dođe kod vas. Znači, ova šolja koja je došla iz Kine, ona više ne košta, lupam, 100 dinara, ona košta 200 dinara. I to je osnovni problem u kome mi živimo. Dok se rat u Ukrajini ne završi, nema ništa od toga. I mi smo, nažalost, ja mislim, ušli u to inflatornu spiralu i to je najgori mogući ekonomski scenarijo. Dakle, inflacija će i dalje da... I dalje. 70-ih je trajala 10 godina. To je bio pakao jedan. To, mislim, ko se seća tog perioda, onda smo u tom momentu, pri kraju toga, 82. Postojali su lideri u tom momentu na svetu koji su, da kažem, lupili šakom o sto i završili taj posao. Danas te lidere mi na globalnom nivou nemamo. Da, a malo pre spomenuli ste Argentinu. Jel postoji neki deo sveta u koji treba da gledamo pa da znamo šta će se dešavati? Dakle, deo sveta koji diktira trendove u finansijskom svetu? Pa najveće ekonomije, znači Amerika i Kina definitivno diktiraju te trendove, samo što je daleko veća kriza sada na zapadu nego što je u tom nekom delu Azije koji dalje raste. To jeste neki problem jer se svet lomi sa tog unipolarnog na multipolarnom. I ta lomljava je neminovna. Ta lomljava je, mislim, u finansijama ne vostoji, to o tome se priča već nekoliko godina. Dolazi do dedolarizacije sistema. Konkretno Kina, Ujedinjeni Arapski Emirati i nekoliko drugih zemalja unutar BRICS-a su već došli do sistema gde će kriptom, gde će narodne banke kriptovalutama, svojim kriptovalutama, setlovati paymente. Znači, nećete imati one slavne swiftove, da vam pošalje neko swift, pa onaj tamo je telegram izbacuje, pa treba 3 dana dođete do svojih para. Prebacivanje novca će biti instantno, ali neće biti u dolarima. Znači, to je cela poenta. Nego u čemu? Biće u lokalno, biće u juanu, raminbiju, već sada imate petrojuan, kao što imate petrodolar. Znači, Kina ne plaća više Rusiji. Kako je to prefunkcionalno? Znači, Kina plati Rusiji naftu, plati ih u dolarima. Preko intermedijer banaka. Znači, uvek je ta jedna intermedijer banka u Njujorku. Znači, uvek je Amerikanac imao uvid šta su radili Kinezi i Rusi. To je sada Kinezima i Rusima neprihvatljivo. I sada oni nemaju uvid u to i sada oni prebace jednostavno petro, juanima, ovaj novac direktno Rusima. Znači, u svojim valutama. I zato je i Putinov potez za prebacivanje svih paymenta u, kako se zove, u rusku rublju, bio veliki udarac za svet, koliko god oni pričali i ignorisali taj udarac. Znači, jednostavno, vi morate sad Rusima pratiti u ljubima, onda te mene zovu, gde da nađemo rublje? Nemam pojma, nađi ih. Tako da je to. Svet se lomi, svet će biti, mislim, svet jeste već multipolaran i samo je pitanje kolika je cena svega toga. Ova inflacija, ovaj rat, to je suštinska cena. Svaki put kad se u geopolitici lome stvari, postoje cena. Kao što vi kad uđete u radnju, postoji cena. Morate da izvadite pare i to da platite. Cena svega ovoga je inflacija i jednostavno pad životnog standarda. Da. Nedavno izašla vaša nova knjiga. Dakle, mi smo prethodnih dana govorili o ChatGPT-u, dakle, o veštačkoj inteligenciji, o tome do koje mere je pozitivna, a kada ona može da postane opasna. To je i tema vašeg naučno-fantastičnog romana. Koliko je naučno-fantastično, a koliko možda postane realnost? Pa ovaj izdavač Marko i njegova Divna kuća Public Practicum i edicija Stella, koji su stali
šali za ove knjige. Preporučujem ih toplo svima. Se šali, kaže, ti kada si krenuo da pišeš knjigu, to je bila naučna fantastika do momenta kada smo mi to izdali, to više nije naučna fantastika. I poklopio se taj chat GPT, jer u mojoj knjizi generalno te mreže se bude i onda nastaje haos. Problem veštačke inteligencije, mi smo prvi put suočeni sa tehnologijom koja može da parira nama intelektualno. I sada je tu najveće pitanje kako zakonski okvir napraviti, kako regulativu napraviti, ne bi li ta tehnologija radila u našu korist. Znači, vi imate automobil, taj automobil već 100 i nešto godina radi za vas. Imamo zakon, imamo znakove, imamo dozvole, tako vozačke koje morate da dobijete kako biste upravljali vozilom. Nažalost, u okviru veštačke inteligencije jako malo se toga radi na regulativi. Ja sad apelujem i na našu državu i lokalne. Mislim da će to biti budućnost u stvari, da je nužnost da imamo i zakon o veštačkoj inteligenciji, do koje mere ona sme da bude implementirana, da se koristi. Evo, mi imamo trenutno američke kompanije ili kineske kompanije koje kroz taj vaš i moj telefon nas slušaju. Da li vas, evo vas kao ženu, da li vam je bitna privatnost? Izuzetno vam je bitna privatnost. Ali mi je to tako dozvoljamo. Mi kao država dozvoljamo. Pa kao, eto, to se dešava. Vi nešto kažete, pomenete sat, sutra vam iskaču satovi. Ok, to se nekome čini kao onako benigno u ovom momentu. A šta ćemo ako pređu na neke malicioznije, ozbiljne stvari? I to je, znači, regulativa je neophodna. Regulativa je neophodna ovde kod nas lokalno, na Balkanu, u Evropi i naročito u Americi. Sada ima neki pomaka u tome. Jel ima inicijativa da se to... Ima inicijativa, par meseci, jer ja to ponavljam kao papagaj da je izuzetno bitno. To je daleko veći problem od svih naših lokalnih problema. To je daleko veći problem čak i od ove inflacije, zato što, kažem, suočeni smo sa nečim što se eksponencijalno razvija, a neki od najbriljantnijih ljudi danas sveta i pokojni Stephen Hawking nas upozoravaju da jednostavno ono što se razvija u ovom geopolitičkom momentu može da bude jako opasno. Jer sada ako Kinezi, Amerikanci i Rusi se takmiče u tome i dođu do tog momenta, ma daj da pustim ovo, iako nisam to baš testirao do kraja, mi smo svi u opasnosti. E pa o tome ćemo čitati u blistanju. Hvala mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudi se. Vladimir Đukanović je bio moj sagovornik ovoga jutra.